I pozdrav ljudi, evo nas ponovo u Minecraft Boy VP. Danas ćemo ponovo igrati Minecraft preživljavanje. Kao što vidite, ja se nisam ni pomerio s mjesta odakle sam i klip završio prošli. Odakle sam i prošli klip završio. Sada bih trebao da, kao što sam rekao, da krenem da tražim ovce i nešto i drugo. Ali prvo da vam pokažem šta sam u prošlom klipu uradio. Znači, iskopao sam rudnik. Mislim, ne, našao sam ugalj i tu sam kopao. Našao sam mjesto za sklonište. Evo, ovdje sam napravio pećnicu, zanatski sto kovčeg, proširio sam malo ovo, stavio baklje i počeo sam ovdje da pravim rudnik. Rudnik nije nešto posebno veliki, onako, tek sam krenuo, danas bi trebalo da krenemo da tražimo dijamante i ostale rude, ali prvo da idemo da tražimo, ne, već, dobro, hvala na drvetu, ovo ću poslije sve, ovo ne moram, idemo mi ipak da malo pretražimo ovce, da vidimo da li ih ima ovdje nego, ajde, zaboravio sam lopatu. Op, moramo otpisati. Idemo ovdje zato što prošli put nisam bio. Možemo pokazati. I kameru. Puno su. Ne. Nema. Idemo ga prikar. Majhila. Bolje mi da nema ipak. Samo da mi ne puno. Fuck. Jaj. Ajde dan. Dobro, ja ću za to vrijeme da nešto pojedem. Ovo mi stvari unutra. Nisam tako mnogo. Nisam mnogo krenem. Sada ću da jedem. Granadi. Vato. To, počeli su do gore ovdje. Klip. Ajde, kako ne mogu da izgledam sad. Kabum. Otvara. Pametna kuća. Nadam se sakradno. Ona eksplodira. Dobro. Onda ću sada moći. Idemo sada da pretražimo ovdje neka mjesta. Ne, koliko. Ne, ovce, to bre. Kabum. To bre. Ovce, dođi. Tako, to bre. Ovca. Još dve mi ovce fale i mogu da napravim. Tu su sigurno jedno. I ako sam vidio jedno, onda su tu nađe. Jedno. To bre. Krećem se. Ne, nije. A daj bre. Evo. Znao sam, znači ako nađemo jednog, tu ćemo naći još, ali kako nisam mogao da ih u prošlom videu, nisam ih našao u prošlom videu, ja mislim da sam ovdje prolazio. Eno su! Dođi kod mene.
Dođi, tatice. Ej, čao. Kad si ružna. Tako, bre. Ej, jel ti treba društvo, a? Da ti sečem ili da te ostavim, a? Ajde, nikam. Jel? Krevet. Kako sam sad srećan. Kad... O, ne. Sad. Bilo bi stvarno šteta kad bi mi sad umio. O, ne. Dođite. Evo ga. Ti ćeš mene. Uzmite mu. Ali onaj Creeper je stvarno napravio ništa. Sada. Daske. To. I to. Aha. Krevet. Gdje možem da ostavim? Ajde. Predug. Se malo pocrnim. Onako sam beo celo. Hoću da vratim kost. Šta je sada možemo da... Ne, napravit ćemo sada novi kramp. Ono ćemo tamo ispred kuće da stavimo. Samo, dobro, to je to za šta mi za šta treba. Ovo je pipim stvarno nakrana. Haos ovdje. Ne, samo ćemo ovako po površini da stavimo. Nećemo da sadimo. To. Tako. Tako. I još malo. Še da ne. Tako. I to. Tada! Ajde, čekaj šta su mi sad umišći. Nije mi poznata tekstura, nisam se kalibrujem, ajde. Sada ajmo da rodnik malo. Ovo ćemo da pretvorimo u daske i ovom. Tako. Ajde ovu dasku. To. I tako. Pijuk. Šta mi još treba? Lopata. To. Ajmo sad. Glavi sam lesam. Neću imati za sve. Morat ću ipak da ubijem zeta. Možda. Ne. Sam nešto dobirala. Nisam. Neću morati za sada. Tako. Ipak ću morati. Meni je tužno. Neću uopće, ali neću zeča da je nego tiš. Ne! Svinjetina. Što si klepala. Dođi, neću da ti jurim, bre. Tako, ja sam Goku zabili. Da. Tam. Da. Ti si meni prije, ha? Ti. Oja! Kako skoro ti ide, vaj. Dobar dan, mogu li vas ubiti? Ne. Okrećeš mi dupe, a? Ti meni, ha? Ti meni. Ja, koliko vas... Žao mi je da vas istrebi sad. Ajde, ti si malo... Ti odemo Dunčiće i ja ću tvojemo Dunčiće ili tebe i tako će prestati da vas... da vas istrebi. Tu su ovce. Ona ovce je postala siva. Sivonja, ovaj dobri.
Si laziš, šta mi gledaš? Šta mi klimaš glavom, a? Mogu ja tebi to. Pomračenje sunca, brate, zato nosim naočare, brate, jer da nema sunca uopšte. Da. Sada ću napraviti namjeru kotičku. Ali sada idemo da širimo rudnik. Da, idem širimo rudnik. Opa. Tako. Idemo dobro. Idemo da kopimo. Idemo da kopamo. Hajde ovo se. Da, još malo. Idemo. Tako. Stavit ćemo ovdje baklju. Ja mislim da bi u sljedećoj epizodi trebalo da počnemo da pravimo kuću, pravu kuću, jer možda ovako ako negdje odemo daleko, možda ćemo izgubiti sklonište i onda sve će da... Neću biti baš srećan zato što sam imao neke materijale u skloništu, nego ćemo napraviti lepu kuću da bi se vidjela. Sada da iskopamo nigdje nemamo granica. A viš, samo bar metal daj, kako bridi su odmah daš. Odmah nađeš metal, odmah zlatiš, daš. Ali dijamante. Ajde, molim te još malo, daj mi. Nisam da bi da... Ja ako ovako nastavim imat ću 3 šteka kamena. Ali bi bilo bolje 3 šteka metala. Ne, nigdje, ne treba da mi glasa. Ne, onda ćemo krenuti da tražimo ono ovdje. Čekaj, ovo to tu. Evo, da. Neće mi bila, ostaću bez pivka, a neću naći ništa. Kada ostane bez pivka, završit će se i epizoda. Da vidimo kada će se to završiti. Neće se završiti epizoda. Gledat ćete nas još. Pa daj, sad mi se ovo. Ma daj. Brže, malo brže. Ćao. Gore, pravi kram, našli smo metal. Radujem se metalu ko da se našao dijamante, ali onda ću mnogo brže kopati. Će biti brže. To stop. To ajde. Samo da mi ne nahvati. Rekao sam 3 šteka. Dobro,
sad bi bilo, sad su 2 šteka, ali da nisam napravio kramp bilo bi 3. To jest bilo je 3. Rekao sam kakav sam ja se. Samo sam rekao kada mi nestane kramp, tada ću izvršiti epizodu. Evo ga! Vidimo, to sam da. Gošće. Mineral. A, samo 2. What the fuck? Evo svi dobro. Moj zlato. Kopamo. Hajpo. Tako je. A ovo je nisam znao. Mislim navikano teksturi, pa ne znam. Gdje si? Čoveče! Tu ćemo posle doći, sam idem gore dole. Gore. Lupa. Jaj, sad ćemo nešto napraviti. Neće biti takve stepenice, nego ovako. Tako. Idemo da ispražimo i da uzmemo zlato i da se obračunamo sa onim kostavom što mi se širi. Da. Sada ćemo da se obračunamo s njim. Jer, evo ga, 4. Idemo od gdje gasiti. Tu. Šta je sad bilo, a? Ja mogu da prespavam. Hoćete? Hoćete? Spavanje. Ovo si čudovišta. Stagla, ajde. Ne mogu bre da se ne čekam ja kad vidim. Goriš, treba ti da goriš, sad ti da ti pomognem. Zapali se, čudovište ljudi. Pozajmi se ovo. Tako. To. I tada! Dobro. Ti se predstavljamo. Ja odu u boj. Sa kostorom i zlatom. Ovdje neko da zapišu malo pred požutao. Da sam dobio. Ja sam kupao sa ovim tijekom. I ovo je najbolje. O da, dobro, sljedećem sam snimao još ovdje. Tako, to, tako. I idemo da se obračunamo sa ovim što mi se širi. Ajde, dođi vam, radio. Nema za neke problema. Tu tipa. Ajde, dobro, sad. Mislite da se ja vas gledam? Bojim se malo. Sad. Idemo direktno smrcam da znate. Pukne. Tako je. Sad da pozove da je. Ovo je signal ono. Evo ga. Tako. Sad će mi ne dođe da me nakladne. A ja sam onda naglo. Ovdje smo na kraju da se izgubimo. Ja, gledaj ovo sad. Ja. Čovječe. Ovo ne mogu gore. Nemam baklje, sad je 10 godina.
Idemo u kući. Opa. Tako. Ovdje mi telefon. Gledaj. Ajde. Tako. Sad idemo gore, ajmo. Ajmo požuri tove. Tek. Moramo ovo da iskopamo. Zlato. Nije zlato, gvorce. To. Idem gore. Tako. Op. Idem gore. I to bi ljudi bilo to za ovu epizodu. Ovaj metal ćemo naravno ispeći. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Subscribe i like. I to je to. Pozdrav!